ja se bojim mraka. Da. To snimaš. Volim da budem na televiziji, volim moja mama i pozdrav mojoj mami, mojem tati. Pa nemoj da gledaš u mene, gledaj u kameru. U kameru. Pozdrav mama. Mama, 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 mama. Pozdrav tata. I kad vidim njega, mislim da ćemo biti na lovi ribolov ili tako nešto. Kako gura? Odlično. Jer šutira je taj dečko. Mislim da će biti fudbaler. A? Biće fudbaler, da? To je profa naš, on zna to bolje. Ko je profa, da vidim. Ajde profa, objasni nam kako to ide. Mimo, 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 mi. Mimo, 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 mi. Mimo, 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 mi. Trudnica. Mimo, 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 mi. Mimo, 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 mi. Mimo, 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 mi. Zašto nisi spremna? Evo idem sad, završila sam tek probu i idem da se obučem. Ajde, ajde, brzo, brzo, brzo. Čas. Martina, kakav tretman imaš u Grandu? Pa vidite, predobar. Čekaj, jel te on sad masira ili ti pravi frizor? Ima, imam masažera, imam šminkera, imam psihoterapeuta, sve imam. Samo mi još fali da mi neko ubacuje grožđe u usta, da me hrani, ali dobro. Upravo mi je Vesna uradila botoks lica, tako da odlično. Zategla me skroz. Vesna, su naporne ove zvezde Granda? On posebno. Zbog čega? Mnogo me maltretira, on i njegov mentor. Za stan. Šta ti treba? Jedna 100.000 eura još za stan u Beogradu na vodi. Još 100.000? Pa da, 200 sam nabavio. Kako si zaradio? A? Pa pjevajući, evo, preki dan potpisao ugovor i u 3 dana zaradio sve. Proći u final. Što hoće proći? Moram proći. Bez čega ne izlaziš večeras na scenu? Bez čega? Da. Bez pjesme. Alo, baci žvaku tu. Ostan, pa baci žvaku. Vidiš da sam pripremio pitanje. Pa nemoj baci žvaku sad odmah, nemoj, ajde. Ne. Ja sam spreman. Zar se ne vidi? Da vidimo. Samo mi još mlada fali. Evo ide, nevjesta. Šta vi s frizurom? Vi bili su lokne. Novo izdanje. Oh. Za vas specijalno. Nema treba, nema. Nema. Isto pitanje. Trudicu smo već pitali, ali ajde ponovo, možda se pojavilo među vremenu. I dalje sam iz tog mišljenja, nemam trem. Kod tebe, kakvo je raspoloženje? Nema. Svaka čast. Jok. Treme nema, raspoloženje na vrhuncu. Ali si se lepo sredio, boga mi leptir mašno je tu. Trudim se. Ima li treme ili nema? Uvek. Ti si rešio da se malo razgolitiš za polufinale. Ko te nagovorio na to? Pa ne, ja sam i ranije imao takve, kako se zove, poteze. Ali, pa malo i vrućina napolju, da znate. Hoćeš skinuti možda taj sako? Neću, pa dosta je valjda ovako. Hoću finale ovaj. Dovoljno je. Kod tebe ima treme ili nema? Pa nema. Yeah,
pesma moja kaže da te volim, volim ja, da te volim, Mirjana. Bravo, srećno! A znaš ti nešto u životu? Ja? Ne. Ne znam ništa u stvari.